Ajde, Aleksandra, moći, nekako. Makedonska. Ko je ljubio vrata? Jao, snig! To je, ja tražim. Nalično im je dobro. Što da radim, ne znam. Kako što da radiš? Pa ne mi je dobro, mi se povraća. Pa povrati. Imam jedno drugo na pa. Muka ti je. Sedi ovdje. Joj, Bože, što je? Uglavnom, gdje su mi? Wow. Aleksandra, bolje povrati ako ti je muka. Ma ništa, povratim kad ništa nisam ni jeo. A što ne jediš? Pa ne mogu, imam P. Znate li šta je to P? Pretpostavljam. Što sam htjela da kažem, kako su bili sretni sinoć, svi koji su došli u sobu, legali na krevet. Ko? Svi koji su spavali tamo, da. Ti jučer se pušilo ovdje, inače je Vukša odleva, puši Sajko, Džole, svi ovdje. Ozmi, nisam ja pušila. Studenti, zabranjeno je pušili u kući. Nisam ja sigurno. Čekaj, kažem, juče to je bilo. A možda kasnije kad su došli? Da, vi ste otišli. Ti si isto pušio vani, jel? A? Ne smije da pušim. Što? Imam alergije, imam sve, imam više. Daj da vi zadovoljite. Na cigarete? Ne, alergije imam, to mi je moja vrodena stvar. Kako je lako? Šta da jedem nešto, da bude, sad ne mislim jedi kiselu vodu da pijem, šta da radim. A tam pomjeriš se ovako malo za to, od vjetra i... Ma zdava li duba? Snijegda. Kako ste nam sa pomjačima zemljeni u duševu? Sam se nima ne su nas. Ni Andrej, ni... Sonja, zadnja je ušla. Ja reku, sad već ono, ih podosta došla. Sonja, Bože mili, ona zadnja. Pa Sonja i Sajko zadnji su išli. Ne, Sajko, da. Sajko to. Jel jeste? Ne. Stani pred kameru i reci. Dragi gledalci. Pa ja ću. Ili smo šovnice. Šovnice. Pa sad je ono... Kako se to kaže? Ja sam... Čestitka. Ne čestitka. Lično i personalno. Joj, kako pada snijeg. Ali je bilo dobro sunce. Ja, bosa. Smrdla. Videla sam, pa jel sam ti rekao što na početku da obučeš čarape? Pa gled, si nenormalna. Totalno. Stvarno, na šta misliš? Kako da imaš 10 godina? Da. Jedna sam se baš ponašala neodgovorno. Neodgovorno potpuno. Svojim nogama. Dragi moji studenti. Pa to kao, zadnji je čas. Pa ništa, eto. U to ime... Koliko ga baš briga? Čuti bre, samo pričaš čovječ. Mislim da je tebi pre nego meni.
Evo. Bravo za casual. Ju, napako. Bilo je svega i bilo je zabavno. I bio je reality show. Bio je reality show. Mislim da ste naučili dosta. I da ćete nastaviti da radite na tom delu. Vaše. A reci mi, ljudi stvarno... Ljudi napolju stvarno ne znaju da smo mi sve ovo spremili još na proleće. Da, svaku rečenicu, sve smo izvijeli. Sve koreografiju, da radimo po scenari. Ne smiješ da kaš čovječi. Sada je bubicu za nije odajte. Da smo mi u stvari svaku rečenicu... Ovo je sve gluma, da nije u stvari visok 2 metra i pa. Svaka izrečena rečenica je u stvari scenarij. Ja sam crnac. Da. Zamislite kako smo mi glumi. 3 minuta. Šta je glumica? Šta? Po scenariju. Ja sam u stvari crnkinja. E neka. Kako mi kvari sad outfit ova bubica? Milice. Kajti, kako se on zapisa? Ne, kao što vidiš. Ne bre, već na finalu. Stvarno, ne znam. Finalisti, to jest polufinalisti. Za par dana. Uživajte još danas. U ovoj... Sutra kreće masakr. Kreće masakr. Da. Oni neće više kuće ovaj vidjeti. Sutra bi bilo baš naporno, ja mislim, tamo kad se vodne. Biće. Kada budemo mi? Budite najbolji. 4:15. Svi. Dajte sve od sebe, nemojte da se štedite, molim vas. Sad, na kraju, nema potrebe. Da budete stidljivi. Da se štedite i da ovaj... Kalkulišite stvari, samo budite ono što jeste. Evo, zato što mi je Sajko rekao. Ne, ovo, vidimo. U kaši? Da. O, onda to. Pa završeno se rečenicu, ko rekao. Advokat mora on to. Ajde, sad ti je Sajko. Kažem, samo jedne stvari. Kažem, moram da vas upozorim. Nemojte da se radujete mobilnom telefonu. Da, redaj to. Kaže, zato kogod ima tvoj broj, zvaćete. I onaj koga nema, zvaćete. Lažiš. Da. Pa promijen ću lagano. Đole kupio novi telefon, sinoć mi pokazao. Jako kod mene. S5. Ja rekao ne mogu da vjerujem. Ja sam gleda da je kupio telefon. Baš mu ne stoji telefon uopšte. I da mi už Đole. Vidimo se sutra, ranom zorom. Ne, sutra je već radni petak. Casual četvrtak. Je prošao. Upravo vas puno. I mi i vas. Nismo se Milice od prošle godine vidjeli. Nismo se vidjeli od prošle godine. Mi smo ovdje već godinu dana. Da. Od 2008. do 2009. sam bio u reality show. Mi smo Robinzon. Ćao. Ustao bih da se zagrlimo na sporaću. Nemoj popuku. Vidimo se profesor. Po Bogu i za Boga. O, za Boga. O, za Boga. Kad dolazi Mirko i Nesim? 4:30? 4:15. Hvala, nek dođe kad doće, ali nek dođe ovdje. Usisivač nam treba režija. Daj, moramo sad s njima raditi. Ćao! Ćao! Ćao, Milice, vidimo se sutra. Ja, čovječe, mene... Ćao! Ćao! Kako divno. Ćao!